majki, najljepši dagani majki, najljepši. Ajde, vuči da ugačaj. Okroz, draži. Okroz, zubi, moji zubi. Ajde, pet. Ovo se sve dešava kad ti spavaš, znaš? Ovo je scena. Sam tebi rekla laku noć? Viđe ovo? A tebe Beko nije rekla laku noć. Ivano. A gdje ćeš? Samo te ja volim, jedna ne bila, dođi! Dođi, živote volim! Tebi se ne volim. Koga? Tinju. Da te ne volim? Ne. Ja tebe najviše. Sam si gledala redu, po cijeli dan se ne spala. Si vidjela ti jedno? To ti je rekla malo prije. Šta? Kad smo bila, da nikome te ne da, mama, si ti zagledala redu. Pa ja moram Mirelju da volim, one moje dijete. Neka, ne dara da te ne šlopim. Može li da nas posvađa ako? Da. Ko? Ja! Ja ti samo pokazujem Tako da je, ti oči Beko. otvorim. Tako je, Beko. Što ti si za leđa radi? Voliš više meni ili nju? Ne. Sram te. Ljubav. Sram te. Mrš, nikad ti više snimit ne... Ali znaš li kad ti zaspeš noćas, oni će opet da ti se ljube i grle i sve, a ti spavaš, pojma nema što da se Neko je dešava ovaj za reći za leđa. spat noćas, jedan šta. Šutra se kupuje najljepši poklon. Voliš li me više od majke? Reci mi sam. A u sobu da... Ajde u sobu. Je li Beko, u sobu da mu kažeš? Ajde, najljepši poklon. Volim opa tvoj. A mene više. Samo reći malo te više volim. Reci mi da čujem. Tako. Šta si rekla, Beko? Ajde mrš! Izlučio sam.